Napokon. Ćao svima i dobrodošli svi nazvam i kanal, ja sam Nedi, ja me tu sa novim videom i za danas ćemo pričamo o jednoj temi zbog koje sam ja jako ekstremno srećan, a ono za što sam još srećniji jeste čitam komentare ispod ovog videa koje će ostavljati najveći loseri na ovom svetu. Danas pričamo o situaciji koja se desila sa Andrew Tateom juče, odnosno zašto je on zapravo završio u zatvoru, šta se tu desilo sa Gretom i kako je ona njega bukvalno osramotila, baš ga je ekstremno osramotila na Twitteru, jako je bilo smešno. I svim tim sitnicama i detaljima koji se dešavaju, ako se sećate, davno sam snimio već video o Andrew Tateu, zašto ja njega ne podnosim i generalno zašto mislim da je on užasan uticaj i šta sve pogrešno radi. I u komentarima je bila lavina njegovih fanova koji su podjednako luzeri, kao on do duše, on je luzer koji koristi svoj mozak na taj način da može da profitira od strane drugih luzera i da učini da oni misle zapravo on njima pomaže i da pravi bolju ličnost od njih. Jedva čekam o ovom da pričam. Vama ako se dopadne video i budete uživali, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Pišite mi ispod koliko ste vi srećni što se ovo zapravo desilo. Također nemojte zaboraviti da me zapratite i na Instagramu, a sada lepo možemo da pređemo na video. Prvo ću ukratko za ljude koji ne znaju onako neke osnovne činjenice o Andrew Tateu da iznesem, da je to jedna glava koja je ekstremno poremećena i standardi i mišljenja koje on ima su oni koje su postojali nekada baš u prošlosti, kada je bio svet gde je imao patrijarhiju na prvom mestu, gde je imao bukvalno samo muškarci, gde su žene totalno nebitne ličnosti, gde generalno sve što žene rade jeste samo njihova greška i za sve one treba da odgovaraju, bla bla bla, svakakve gluposti. Ako želite, čujete sve nebuloze koje je Andrew Tate izgovorio, bukvalno kucajte i imat ćete kompilacija koliko god želite. On je lik koji ima svoj kao neki hustlers univerzitet, što faktički su on debili koji hoće da plaćaju 50 evra mesečno da on njih uči kako treba da budu pravi muškarci, kako da se ponašaju u biznis svetu, kako da ulove brdo riba, pošto mislim likovi koji plaćaju 50 evra da bi slušali njegove savete mesečno, vrlo očigledno nemaju ni jednu jedinu devojku u svom životu. Onda pored toga ih uči nepoštovanju i svemu tome, i ono što je najbitnije, na šta se ljudi najviše vade kod njega, jeste to kako da žive zdrav život, kako da idu u teretanu, kako da vežbaju, ovo ono što ovako ukucate na YouTube-u možete pogledati tutorial koji vam je full besplatan šta tačno treba da radite kada odete u teretanu. Prva stvar koju moram da kažem jeste nešto jako smešna situacija koju sam imao pre tipa možda mesec dana, kada sam bio na nekom času engleskog koji me spremao za nešto što će doći u budućnosti. To je bila grupa ljudi koje ja ne znam, bilo je nas tipa šestoro i jedno pitanje je bilo kao ko je vama najveći idol, i to pitanje je baš zapalo ovom jednom određenom liku koji je rekao kao fazonu, ne mogu da kažem. Ta profesorka je bila u fazonu kao reci, slobodno. I on je rekao Andrew Tate, reakcija ostalih ljudi, svi su isto odreagovali, bili u fazonu kao duša me bolest, tako sve, meni je totalno bila jasna slika tog lika, znači bilo mi je jasno kakav je on, šta je on i to je to. I onda je bio u fazonu kao, on je meni pomogao da ja idem u teretanu, da ja vežbam, da radim na sebi, ovo ono. Ako tebi treba neko na internetu koji će tebi ja pomogne da ideš u teretanu, to su samo ljudi koji su luzeri, znate ono kad nećete nekog da vređate, ali jebi ga, ako je neko luzer, onda je stvarno luzer i to je kraj priče. Također, bilo je brdo youtubera i influencera sa Balkana koji su se družili sa Andrew Tateom ove godine u Hrvatskoj na leto i ja sam to gledao kao okej, možda kontam hoće oni malo da se kaže da su oni blejali sa njim ovo ono, ali to nije pravi način za to. I uglavnom sada dolazimo do cijele situacije koja se juče desila, kada je Andrew Tate okačio na Twitter tako nešto što niko nije očekivao će on okačiti, jer to tako uopšte nije poznato strane njega. Napisao je hello i tagovao Gretu Thunberg, koja je poznata aktivistkinja iz Švedske i svi sigurno znate i svi ste vidjeli, ako ne znate generalno šta ona radi, vidjeli ste neke mimove, što je jako tužno reći da je možda znate po mimovima. I napisao je, imam 33 auta, moj Bugatti ovo ono bla bla bla, moja dva Ferrari ovo je samo početak, molim te pošalji mi tvoju e-mail adresu kako bi mogao da ti pošaljem cijelu listu svih mojih kola i koliko oni kao troše. Tim luzerima, kad vam kažem, oni pogledaju ovaj tweet i oni umru od smeha koliko su oni ponosni i smešni, šta je njihov idol uradio sada. Greta je odlučila naravno odgovori na to, što je bilo jako pametno od nje, da ga spusti na zemlju, jer može da ga spusti na zemlju, jer ovo što on radi nije nikako hvaljenje, kontam, imaš brdo kola. I to mi je još jedna jako smešna stvar, kada njegovi fanovi meni u komentaru napišu kao, okej, Nenade, ali koje boje je tvoj Bugatti? Pitanje je koje boje je vaš Bugatti, jer kao vi kontate da vi fleksujete nečem što ni vi nemate, vi fleksujete njegovim fleksovanjem koje on dobija na osnovu vas luzera koji njemu plaćate. Greta napisala, da, molim te, prosvetli me. Pošalji mi e-mail na small
energy@getalife.com. I ovo sada, generalno, kad bi bilo ko napisao, ne bi bilo toliko nešto kao smešno, ovo ono, ali u cijelom ovom kontekstu da je ona to napisala Andrew Tate, je bilo tako, hvala Bogu da ga neko spusti na zemlju i da mu neko pokaže da on nije niko i da nije ništa. I ovaj tweet je za 24 časa dobio 3,5 miliona lajkova i postao je jedan od top 15 najlajkovanijih tweetova svih vremena. I jako mi je drago što se to desilo, jer Andrew Tate se sada folira kako njega to ni malo nije pogodilo i onda je okačio posle i neki video gde priča u fazonu kao ona je, meni je odgovorila, kao dodajte mi kutije pice koje nisu nikada reciklirane. Please bring me pizza. And make sure that these boxes are not recycled. Thank you. So, I'm not actually mad at Greta. Ona je pokušala mene ponizi ovo ono. Greta, tebi neko puni glavu i pravi tebi neki svet Matrix koji ne postoji. To je ono što on radi svojim fanovima koji su dovoljno veliki luzeri da bi mu verovali. Right? Because she doesn't realize she's been programmed. She doesn't realize she's a slave of the Matrix. She thinks she's doing good. Welcome to a new episode of The Clown Show. Iskenio je svašta da on pokaže koliko to njega uopšte nije pogodilo, ali ceo video se toliko vidi koliko je njega zapravo to pogodilo. I taj njegov stil u toj Versace sa onom cigarom i sve, i on misli da je on neki boss. I to je meni tako smešno jer on nije znao da će on samo par sati nakon toga da završi u zatvoru. Također još jedna stvar koju je tweetao jeste, prvo je neko napisao na Twitteru kao Andrew Tate i Greta treba da prestanu, se muvaju i samo već jednom da se... Što je prvo bilo jako odvratno, svakako, znači bila ona punoletna, bila maloletna, na oba načina odvratno. I on je to retweetovao i napisao she ain't ready, ona nije spremna. Prva stvar koju sam ja proverio naravno, jeste koliko ona ima godina, zato što znam nju kao dete i znam je kad imala 14-15 godina. Dobro je, sad ima 19 godina, ali i dalje ceo ovaj čin ne čini ovu situaciju manje odvratnom nego što jeste. I posle toga je on okačio taj video o kom sam vam malo pre pričao. I ono što se desilo samo nekoliko sati kasnije jeste to da je policija i generalno cijela vlast Rumunije pokucala njemu na vrata i odlučili su njega zajedno sa njegovim bratom da uhapse zato što su preko tog videa saznali da se on i dalje nalazi na teritoriji Rumunije. Davno, davno su postojale kao priče o njemu i o trafficking, odnosno trgovinom ljudi, kao i prostitucijom, ne prostitucijom, da se on bavi prostitucijom, onda ima devojke koje prodaju da se bave tim. Uspeo je on to nekako kao samo, ne, kao to se nije stvarno tako dešavalo, to sam baš pričao u prošlom videu, pogledajte ako želite malo detaljnije da čujete. I ovog puta sada kao imaju zvanično dovoljno dokaza da mogu da ga uhapse i kada se u tom videu vidjelo da pizza koju on jede, odnosno ta pizza koja mu je donet karton jednostavno na sto dok je on glumio nekog majmuna u tom videu, jeste pizza koja je iz Rumunije, odnosno pizza firma iz Rumunije. Došli su, uhapsili su njega i njegovog brata, otišli su u zatvor i to je njegov veliki downfall koji je tako smešan jer je on toliko plakao za svojim Twitterom koji je izgubio kada je bio banovan, pa mu je onda Elon Musk vratio, pa sada kada je vratio, zapravo taj Twitter je bio kraj njega i uništio ga je. I nekako tako je lepa karma i tako je smešno i mene jako zanima kako njegovi fanovi reaguju na ovo. Ono što sam video na internetu, stvarno ne želim nikome da pogleda, da vide šta oni pišu. Znači koji govore da trgovina ljudi nije tako veliki problem, da to sve što on radi nije veliki problem, da on stvarno nikom ne želi zlo, da on samo želi da edukuje mlade ljude i da ih izvede na pravi put. Mislim, on da stvarno želi da edukuje mlade ljude i da ih izvede na pravi put, ne bi ni držao taj fakultet. Jer onog momenta kao da on jednu osobu nauči kako treba se bavi biznisom, šta treba radi da bi dobio devojku, šta treba da radi da bi imao puno para, ta osoba više neće davati njemu te pare kako bi on mogao tu osobu da uči nešto. Tako da njegov cilj jeste da napravi taj neki loop za vas idiote i luzere, kao što sam već rekao, da naglasim luzere, da mu se konstantno vraćate i da vi verujete da je on neki vaš Isus koji vas izvodi na pravi put. I samo je smešno, luzer. Humor mu je užasan, znači humor u tom videu koji je kao trebao da bude smešan, ne postoji, ja sve vrijeme cringe, ono bukvalno sam imao grčeve koliko su mu loše fore. Moj najveći strah u cijeloj ovoj situaciji jeste da će vrlo brzo njega pustiti iz tog istog zatvora, iako to zašto je on uhapšen nije mala stvar i zbog toga ja mislim da bi on trebao baš da dobije veliku, veliku kaznu. Veliki strah da će ga pustiti postoji, kao i kod svake poznate ličnosti, zato što imaju previše para, imaju previše snage, Rumunija je dosta korumpirana država, mislim i on je sam rekao da se vraća u Rumuniju stalno zato što je korumpirana država i svih problema može tek tako da se reši. Tako ne znam koliko će to potrajati, ali generalno bilo bi dobro u svakoj državi postoji ban za njega, kao što je postojao ban za njega na Twitteru i na svim društvenim mrežama zapravo. To je uglavnom sve što imam da kažem o ovoj situaciji. Jedan aplauz za Gretu, prvo za sve što ona generalno radi, pa onda za ovu situaciju i
Queen slayed him and ate that. Verujem da sad Andrew Tate fanovi gore u mojim komentarima zato što su više puta čuli reč slay, a ne hustle. To bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Ovdje imate najnovije video na mom kanalu, a ovdje imate playlistu sa ostalim ovako celebrity videima gde pričamo o njihovim dramama, hausima, raskidima, razvodima, o njihovim životima. Imam i video već jedan o Andrew Tate-u, kao što sam rekao, tako da hop na tu playlistu i ako volite takve videe, nikad odatle nećete izaći. A mi se onda vrlo brzo vidimo u sljedećem videu. Ćao!